Dobar dan, hoćete vi da glasate u nedelju na izbore? Hoćete vi da glasate na izborima u nedelju? Izađete na izbore? Hoćete vi da izađete na izbore da u nedelju da glasate? Hoćete vi da glasate? Ja ne. Neće. Hoćete vi da glasate u nedelju? Drugarice? Ja ne. Kaži nešto. Hoćete vi da glasate u nedelju u 4. marta? Nećete? Evo dobro, ne, ovo neće da... Evo, hoćete vi da glasate u nedelju, 4. Nismo punove. Zdravo, zdravo. Hoćete vi da glasate 4. marta? Hoćemo. 4. marta? Naravno. Ali, evo, žena je tu i ona nas... Šta ima? Pa evo, život je kratak, previše. Ali bit će bolje. Ja da. Nije život baš ono... Kako kaže ono... Nije život sveće.